Šta je bilo, Duši? Mogu li ja nešto da kažem? Ne. Ja sam jaka osoba. Krijem se iza žene. Srećan rođendan kampusu! Woo! Jej! Pogledajte ova vrata ovde. Predobra su. Oho! Mama! Samo pogledajte. Ovo tako je cool ovde. Baš je cool. Iskreno ovo nisam očekivala. Čak sam htjela i sama da igram i mislila sam da neću pobediti. Sad ću sve da vas pogodim. O, čekaj! Predomislila sam se i ja želim da igram. O, zdravo. Zdravo svima. Zdravo društvo, nisam vas vidjela. O, zdravo! Pustio si brkove? Tako su dobri. Znaš kako se to kaže? Bratstvo u brkovima. Da. Znaš šta je cool? Kaži, Denis snimamo. O, ne mogu. Denis laser tag. Jel znaš šta sam sve prošao da bih igrao laser tag? Čekaj, smo se mi podelili u timove. A zašto su svi crveni? Zašto sam ja jedini crn? Zašto su svi crveni? Zašto Bubble ima crvenu bandanu? Zato što... Znači tebe neću pogoditi. Čekajte. Hajde da se podelimo u timove. Hajde, može. Kamil? Da. Izgubili smo. Da. Laura. Ja to! A šta je sa Aminom? Da, joj. Neka ona ode kući da kuva, a ti ostani da se boriš. Ona će da kuva. Ne! Hajde. Ti idi tamo sa Stef, ja ću srediti Ponku. Sredi Ponku, tako je. To je to, gotovo. Za pobedu, naravno. Blaster Tag Arena! I počinje za tačno 3, 2, 1. Hajde društvo, ja sam s vama. Ovo je zombi apokalipsa. Moramo sve da ih sredimo. Da skupimo tim, zamislite. Kući, svi u bazu. Uskoro će biti mesto kontakta. Ona je totalno poludela. Ma normalno je, devojke su takve. Da, slažem se. Oni su svuda. Baš su svuda. A mi? Mi ćemo razvaliti ovo. Ma sve ćemo ih srediti. Ona je izdajica, izdala nas je. Beži! Šta nije u redu, dušice? Malena. Društvo u pomoć. Jesu li te ubili? 2 pogotka i odmah te ubiju. Jel te on ubio? Da. Pronašla sam Aminu. Jel sve u redu, dušice? Moj zaštitnik. Dobro, hajde. Laura, ja sam jaka osoba, krijem se iza žene. Mogu li da kažem? Ne. Pomozite. Spremna sam sve da pobijem. Za kampus. Ostala je još jedna nagrada, zove se Ratnik. Dodeljuje se za dobitak meča ili prvo mesto. Dance je prvo mesto. Jej! Uzimam ovo za sebe. Samo za sebe, da. Srećan rođendan ti. Srećan rođendan kampuse. Srećan rođendan ti. Srećan rođendan ti. Hajde. 1, 2, idemo! Jej! Srećan rođendan kampus! Jej!
A šta vi to? Wow, kako lepo. Jeste li to same nacrtale? Da. Wow, nema šanse. Hajde, daj to. Možda krompir? Društvo, želite da čujete šalu? Tata moli Stef za krompire. Ukratko, naš tata voli krompire. Pa, mali krompirići. Ne krompire kao krompire, ne povrće, nego kao slatkiše. I Stef nam je kupila baš dobre krompire danas, koje tata voli. I sada non stop govori, donesi krompire. Inače, Stef, sada posjeduješ krompire. Sada znaš put do Nazimovog srca, jel da? Da, sada znam. Da, ako želiš da bude dobar na setu, moraš da mu doneseš krompire. Želim da napravim stvar kao ovu. Naša triotiska prsta. Već znam šta će Stef doneti Nazimu za rođendan. Krompir. 100 krompira. Za novu godinu krompir. I uvek je tako, društvo. I devojke napadaju momka. Uzeo mi je telefon. Ovo je pravi užas. Užas. Pokidale su me. Pa idemo mi sada na klizanje. Da, klizanje. Šta, ne odgovara? Ne, mali je. Previše nizak? Zar ne bi povredila stopalo? A da ponesemo štitnike? Štitnici neće pomoći. I moraš da stegneš to. Menjaju veličinu. Trebalo je da kažemo Nazimu da to uradi. Pa evo, kao što vidite. Ne treba mi. Ni meni ne treba. Sačekaj, sad ću ti pomoći. Tada će pomoći. Milani će biti potrebna pomoć. Inače nisam imala priliku da vam kažem gde smo došli. Ali sigurna sam da ste do sada shvatili, s obzirom da devojke stavljaju klizaljke. Stef još uvek čeka. O, tako slatke čarape sa medvjedićima. Preslatko. 1, 2, 3. Hajde. Pažljivo samo. Kladim se ću sigurno pasti. Ma nećeš, samo budi pažljiva. Stanite, zaboravili smo. Ja ću doneti. Pa bili su u torbi. Samo pokupite. Wow. Sjetila sam se kako se kliza. Da? Uhvati me. Da vas slikam sada, društvo. Došli smo ovdje da jedemo. Momci, devojke, prijatno vam bilo. O, hvala. Stef, koju si viljušku koristila? Odavde, znači Amininu. Okej, društvo, dovoljno je pribora za svakog. Trenutno istražujemo čija viljuška je završila kod koga. Ja imam 3. Hoćete li limunadu? Da, i to je razlog zašto želim postati doktor. Želiš da postaneš doktor? Da, ili to, ili psiholog. Jesam li ja popio ovo? Želiš da postaneš doktor? Da, Možete da zamislite? Ja sam šokirana, Kamila želi da se bavi medicinom. Prijatno vam bilo svima. Ovo stvarno izgleda ukusno. Ja bih htjela da budem kao veterinar. I ja! Amina također želi da bude veterinar. Uživajte u obroku. Pogledajte, društvo. Pogledajte sliku koju su naša deca slikala. A gdje je tvoja slika? Izgubio je. Ko ima mutnu? Ja imam mutnu, a imam ovakvu. Inače, tržni centar se uskoro zatvara. Mi smo posljednji ovdje kao i inače.
Hajdemo. Velika četvorka. Petorka. Zdravo. Arapski drift. Hajde, hajde, hajde. Čoveče, šta ako se okrenu? Kamil, jesi li čuo to? Pa ti bi bio, znaš? Stojite, stojite. Kamil, pažljivo. Čekaj, čekaj, čekaj! Hajde, idemo. Uspjela sam! Hajde. A gde? Evo auta. Idemo. Idemo do automobila. Znate, dostava do automobila. Ozon. Ozon dostavka. Ozon Express. Pogledajte, 3 ribe. Ona već ima jednu. Tata, inače, soba je već... Trebalo je da to uradimo ranije. Zašto? Ona će ih sutra premestiti. Rekla nam je da ne možemo odmah staviti ribicu u novu vodu. Mora prvo da se napuni. A, to je veoma stresno za njih. Jel da? Oni to zovu aqua safe. Mora da se rastvori i voda mora biti iste temperature kao soba. Nije to tako lako. Kupili smo čak i mrežicu za ovo. Ali Kamil je uzeo. Sve u svemu, to je veoma interesantan akvarijum. Nikada tako nešto nisam vidjela. Ovo je najbolji akvarijum. Zovu ga čak i ključ svih problema. Ovaj akvarijum ima sve. Pogledajte. Mina! Evo u čemu je još fora. Ovdje se klikne i upali se svetlo. A može se i menjati, da. A ima i ugrađen filter. I ovu pumpicu i filter koji prečišćava vodu. A najbitnije je što možete ovdje sipati hranu u ovaj dispenser. Ne morate uvek vaditi hranu iz kese. A kad zatreba, ovdje se može i prosuti voda. I to je to. Cool. Pogledajte Kamilovu minđušu. To je moje. To je lenjer trougao. Ovdje previše ima stvari. Mogu da pokažem? Ne, ja ću ostalo. Hajde da vidimo koja boja. Vidite, ovo će lepo izgledati. To je... Zar neće biti bolno za oči? Ova boja, naravno da ne. Pa ujutru. Ostavite tu tako. Vratili smo se iz tržnog centra. Sada Mina pokušava da otvori svoj akvarijum. Kupila je neku ribu. Veoma zanimljivo. Vidite vi ove stvarčice? Rekla je da se ovo mora prvo priključiti. Aha, okreće se. To će okretati vazduh. Vidite, priključiš ovako i onda leti. Nema šanse. Vidite, priključite ga ovako i onda leti. Nema šanse. To je kao set. U dve je boje. Jedna crna i jedna bela. Mi nismo hteli crnu.
Ne, Bela više pristaje njenoj sobi. Zar i to nije u sklopu toga? To je veoma cool, stvarno. I evo hrane. To nije moje. Ovo jeste. O, gdje je zemlja? O, vidim. Samo nemojte dirati ništa od ovih linija ovde. Stop, stop. Usu, musu, su. Ha, ha, ha. O, čoveče. Hajde, hajde. Hajde, hajde, nemoj da padneš, hajde. Zdravo. Wow. Pa društvo, ćao svima. Zdravo, društvo. Spremni smo za novi hotel. Zdravo, društvo. Riksos, zemlja legendi. Znači ovdje će biti 100 sa slatkišima. Zamislite samo. Biće milion slatkiša ovdje, vidite? Wow. Evo, evo, evo. Crvi. Nazime, ovo je moje rodno mesto. Ima i lizalica. Vidite koliko su liftovi cool. Wow, ovi liftovi su dobri. Evo dušo, lift za tebe. Za malene. Idemo. Wow. Super. Pogledajte ormar. Sve je u toj tematici. Sve su iste. Hajde da dodamo i naše. Pogledajte ovo bure. PlayStation, PlayStation. Da, PlayStation u kući. Pogledajte ovaj telefon. Cool. Upomoć. Čoveče, kako je cool. Društvo, ovo je stvarno cool. Ovo je život. Wow, koliko lepo, čove. Stvarno, kakva lepota. Pogledajte ovo, toliko losiona ima ovde. A ovo je naša soba, ostavili smo tamo decu. A imamo li... Toliko je bučno ovde. Večeras ću se zalepiti za PlayStation. Zalepiti. Evo Nazime, ovo smo ti i Ali ja. nemamo projektor. O, čoveče. Upravo smo izašli i planiramo da idemo na ručak. Inače, tako je sve organizovano. Doručak i večeru imamo u hotelu, ali za ručak moramo da se snađemo, tako da ćemo ručati u parku. Imamo burgere, mnogo pice, pomfrita, to je pravi ručak. Evo vidite, kaže da ga nazoveš. Još uvijek moramo nešto da obavimo. Pa, stigli smo u akvapark. Sada ću vam pokazati veštačke planine. Vidite, danas ćemo... Za danas im je plan da idemo na sve vožnje, a onda sutra, najverovatnije, vozimo se na sve tobogane. Sunce je baš jako, ništa ne vidim. Pa društvo, odabrali smo ovaj tobogan. Slobodan pad, jeste spremni? Ja sam spreman da Ovaj pobegnem. tobogan je lud. To je samo maksimum. Ovo će biti najbolje iskustvo u životu. Plašim se, plašim se, plašim se. Jesi spreman? Da, jesam. O, čoveče, šta se dešava? Aaaa! Aaaa! A!
spašen. Uneredio sam se. Ova voda je super. Propustio si. Milanka je mokra, a i ja sam skroz. I Nastja je. Kamil, jesi ti mokar? Pa, možda malo. Čini mi se da je Amina razmislila. Pa šta si odlučila? Možda? Super, idemo. Hajde. I mama. Kulje što ideš i ti. Malo ćeš se namokriti, ali ne puno. Mi smo svi ovakvi. Ići ćemo na crveni roller coaster. Odlučili smo da nećemo ići na plavi. Eto, to je taj. Evo, vidite? To je to. Idemo tamo sada. I to idemo sami. Opa, čoveče. Već se vozimo, pogledajte. Drži se makar jednom rukom, čisto da budemo sigurni. Rekli su nam da nisu dozvoljene kamere. Ali ovako ću to da izvedem, da biste mogli da vidite naše reakcije. Aaaa! To je to, društvo. Ćao. Društvo, našli smo čudnu vožnju. Amina se drži za ogradu. Amina, trebalo je da vidiš svoju facu. Bilo je kao... Ja sam... Prestani. Pa ti vežbaš 2 puta dnevno i uopšte te ne boli kičma. Amina, dugo se nisam ovako smejao. Sada će biti bitke. Roditelji protiv dece. Da vidimo ko će pobediti. Ko će pobediti? Mi ćemo pobediti. pobediti. Da, naravno. Hej, oni nas gađaju. O ne. O čoveče. Ma šta god. Skroz sam mokar. Deco. Gađaj. Idemo. Neprijatelj s leva. Hajde, idemo. Pa sada idemo na ručak. Da! Sad ćemo jesti ukusnu hranu. Pogledajte ova vrata ovde. Vidite koliko ovdje ima slatkiša. Wow, vidi ovu slatku jabuku. Sa karamelom. Da, sa premazom od karamele. Ima puno čokolade. Wow. Evo ga i hleb, ima svaka vrsta. Crni, beli, brown. Wow. Grilovano povrće. Škampi. Društvo, vidite koliki su ovi škampi. A ima i salate. I to dobro začinjene. I dezerti. Oho! Vidite ove jagode. Sladoled. Wow. Urfa. Wow, jel to kebab? Ovo je naša jagnjetina. Ima i pirinča. I sarme. Meso. A ovamo možete i napraviti svoju pastu. Vi birate pastu i birate sve sastojke. Čoveče! Želite li vi pastu? Ja želim sve. Wow, ovo su bruskete. Obožavam ih. Ja ću verovatno uzeti njih. Društvo, vidite ovde. O čoveče, torte. Torte, malene torte. Koje od ovih ti se najviše sviđa? Ova? Najbolja jagoda, da budem iskren. U redu, mi tražimo devojke. Tu su. Uhvatila je krabu. Evo ovde. Ona I je uhvatila pecanje. ovo ovde. Ovo je cool, jel da? 100 poena. Društvo, došli smo u akvapark, a ovdje ima i bazen sa talasima. Zdravo. Kako si? Cool. Voda. Voda je baš hladna. Baš je hladno. Talas, Amina, reci nam odakle ti tako lep kupaći kostim? To je Baby Kids. Veoma cool kupaći. Stvarno mi se sviđa. A je ludoban? Da. A šta ovdje piše? My NBPL.
Društvo, danas ovde uživamo. Da vam dam mali room tour. Idemo. Ovde imamo kauče. I to je to. Ovde imamo peškire, ofingere. I tu A onda je... imamo i ovaj tip ormara. A ovde unutra imamo mini bar. O, zatvoreno. Pa naravno. Pa sad smo došli na veoma ekstreman tobogan. Vidite. Ukratko trebamo u ovim tubama nekako da se okrenemo. I da skočimo. Zašto idem unazad? Uplašen sam. Mama! Aaaa! Aaaa! Vidite društvo šta imamo u hotelu. Kakav show. Čovjek hoda po kablu. Ne. Ima bezbednosni pojas, jel sa da? opremom. Cool, ovo je pogled sa našeg balkona. Zamisli. Land of Legends. On se njiše napred nazad. Jako se njiše. Baš se njiše. Hajde, hajde. Hajde, nemoj da padneš, druže. Ići ćemo do restorana Nemo. Želim da vam pokažem moj outfit. Prosto wow! Pokaži sad, prelepa ti je majica. Da, mnogo je dobar top. A, pogledaj. Sa zlatnim lancima. Da! Ovo je kao neka mašna. Mašna, zar ne? Da, mašna. Veoma je lepa i sa mašnom. Tvoj omiljeni, to sam već pokazala. Naša mala devojčica. Ovo je naša devojčica. Inače ona ima novo zanimanje. Njeni zubi su postali... Non stop grize donju usnu. To je njeno novo zanimanje. Eto, ona sama stvara svoje hobije, vidite. Restoran Nemo. Restoran Nemo. Riblji restoran. Unutra je bazen sa ribama. Wow, ovo je najinteresantnija stvar. Može da vam ne pokažem. Nema ništa neobično ovde. Idemo unutra. Idemo. A šta su oni doneli Kamilu? Ostrige. Francuske ostrige. Da, i da ih Kamil pokaže. Iskreno ja ne jedem ostrige. Ne znam zašto, ali ne sviđa mi se ukus. Prvo moramo dodati limun. Obično limun, evo ga. Malo je suv. Mislim da je okej. Op, Mmm. jel ukusno? Da, i moram popiti neki sok. A doneli su nam i tajlandsku salatu sa škampima. A šta ćeš ti? Isto. Jel ukusno? Veoma. Ja čekam steak. File mignon Filet mignon. i evo ga Kamilov file mignon. Društvo, ovo mi je trebalo, vidite. To je jastog. Sam malo da udarim. Lajkujte video i subscribeujte se na kanal. Wow. Veliko hvala ovom restoranu. Nemo, bila je baš ukusna hrana. Ako ikad budete u ovom hotelu Land of Legends, obavezno obiđite restoran. Evo ga naš hotel. Idete pravo, skrenete desno i tu je Nemo restoran. Društvo, vidite, ovo je naš brodić. 1, 2. Tata će ići s nama, a ostali roditelji idu tamo. A mi ćemo biti ovde s decom. Ja sedim. Ups. Komentar. Tata, šta ti kažeš? Ja sam za volanom. Imam 2 minuta memorije. Imaš 2 minuta da kažeš sve što misliš. Društvo, imamo još 2 minuta i onda će se video završiti. Nisam uspjela da se vozim 20 puta na plavom. Vozila sam se samo 19. Jednom nisam. Oversize. Zuh. Citrus. Sunce. Sunce. Ušu, mušu, šu, šu. Ušu, mušu, šu, šu. Dobro
dobro društvo, sad ćemo ići do novog hotela. Zar ne? Da, i to će biti Rixos Premium Belek. Ali nećemo boraviti tamo. Idemo samo da se družimo, plivamo na plaži i u bazenu. Plivanje na plaži. Da, plivamo na plaži i u bazenu. Večeras idemo kući, zato želimo da se družimo do kraja. A gde je Aminka? Ne, jao, au. Namokrila si kameru. Izvinite, možemo li dobiti 2 čaše? Hvala. Hvala vam. Jao, Jel hladno? Pa kako je? Da, toplo je. Ne, normalno je. Veoma toplo. nazad, vrti mi se u glavi. Pa, kakav je bazen? Baš je toplo. Mnogo je toplo, čak se ni ne hladi. Jel to bazen sa grejanjem? Pa, sve smo napunili unutra. U redu, jel sve na mestu? Amina je tu, Milana je tu, Nastja je tu, Kamil je tu. Ko nedostaje? Kevin. Kevin, Ćao, Rixos. U redu, idemo na aerodrom.